U polufinalu slovenačkog takmičenja ja imam talenat je Leskovčanin Marko Stanković. Nastupom na gitari, kažu oni koji su gledali emisiju, oduševio je sve, a žiri je maksimalnim brojem glasova nagradio Marka. Uoči polufinala koji je u nedelju, Marko nam se pridružio u ovom izdanju jutarnjeg programa. Marko, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Srbijo. Pozdrav za sve. Evo da čujemo najpre kako je izgledao put do polufinala, šta sve slovenačke kolege pišu o vašem nastupu na takmičenju. Pa znate šta, ništa se nije desilo preko noći. Mislim, jako jeste bio nastup, samo to jedno veče i od sutra više ništa nije bilo isto. Ja mogu kažem da je put izgledao kao jedan jako strašan, ali jako zabavan rollercoaster. Pun uspona, pun padova, jednostavno pun tih adrenalinskih trenutaka kada ste puni sebi, možete sve, a s druge strane i pun onih padova naglih kada kažete ej, ako budeš jedno ovako no mas, ono, puno odricanja, ali s druge strane puno prelepih trenutaka koji su mogući samo zato što sam pre 15 godina probao da naučim e-mol i crnog leptira. Da podsjetimo one koji su možda zaboravili, vi ste i jedan od osnivača benda Difuzna refleksija iz Leskovca. Živjeli ste 7 godina u Beogradu, skoro 3 radili na brodovima kao pevač za nemačku kruzer kompaniju i tako obišli ceo svet i stvorili lepa poznanstva. Koliko vam to danas znači kada nastavljate da se probijete na muzičkoj sceni? Pa znate šta, svako iskustvo je jako bitno. Ja sam jako zahvalan zato što sam sa mojim burazirom i drugovima krenuo sa 13-14 godina da nastupam. Jer to je nezamenjivo iskustvo. Jednostavno, evo šta se desilo. Na talentima, na audiciji nismo imali monitore. I mnogim pevačima je bio problem jer se nisu čuli. Međutim, ja srećom imam to iskustvo da sam godinama pevao u klubovima gde se jednostavno ne čuje ništa, ono ću samo buben i to je to. I jednostavno taj muscle memory mi je dovoljno pomogao da to zvuči jako dobro na kraju. Ono što je činjenica jeste da se ponovo zapravo dokazujete u muzičkim takmičenjima, odnosno na muzičkim takmičenjima. Kakav je to izazov za vas? Šta očekujete od sebe na narednom nastupu? Pa znate šta, ovaj put se ni sa kim neću takmičiti, već ću takmičiti protiv samog sebe. Protiv Marka, koji jednostavno ima diplomu i zna da može da se zaposli od 9 do 5 i na jedan način bude mir. Protiv Marka, koji je pun strahova. Jednostavno želim da se popnem na binu i budem jači od sebe i pobedim sebe. I to je to. I recite nam za kraj, kada ćemo moći da vas vidimo u Srbiji? Ja sam jako često u Srbiji, jer zapravo u Beogradu snimam album. Tako da, znate šta, jako brzo ću ponovo biti dole, jer imamo još jednu pesmu i gotovi smo. Ali ovde mi je jako lepo, jako sam srećan i nadam se da ću uspjeti da napravim idealnu kombinaciju Beograda i Ljubljane. Marko, svakako mi navijamo za vas u polufinalu. Nadamo se da ćemo vas gledati i u finalu. Iz Ljubljane nam se javio Marko Stanković, učesnik u slovenačkom kvizu Ja imam talent.